Não, vou dar a vida, vou dar a vida. Pode. Budemo u vezi, onda možeš da budemoš. I budi srećan što sam ti se približila, a rekao sam da ću da se distanciram od tebe. Nego da vidim kako ćeš da se ponašaš. Nećeš ti ništa više gledati kako se ponašaš. Tako, da će, da moram da se u devojku ne zanima. Da spavam. Ti će sutra, evo, neće sutra, nema emisije. U ponedeljak ti praviš problem sa stolom. Razumiješ? Ne možeš to napraviti. Neću pravim problem. Neću čisto nira. Nađeš problem, nađeš ga. Sve što podesam. Nađeš ga zato što ti se traži. Neću. A ne možeš da mora nikako se ponaš. Inače ću opet da se distanciram. Što?